Ja sam do ovo staro. I ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu klipa. Danas ćemo da gledamo moj kanal i neke druge youtubere i tako to. Ali prvo stavite subscribe na ovaj moj kanal. Ali eto, vidite kakav mi je kanal, vrati, mislim stvarno dobar, ali dobro. Poslije ide live. Evo, napisao sam sutra live. To znači da ide posle, tako da, vrati, da kažem. Eto. Neću ni da pričam koliko sam zapratio. Možda posle, brate, ćemo ovo. I nešto. Može posle. Dobro. A brate, šta će te kaže? Može posle ili ne? Dobro. Došli ljudi. Evo ti se za nje. I nešto ćemo radimo, evo. Nema više tebe slušalice, sad ima ove, brate. Ove slušalice, više tebe ove. Svi subscribe na moj kanal. I like, i komentar, i subscribe. Šta da kažem? Igramo GTA San Andreas. Brate, mislim stvarno. Čekajte. Evo mi se reći. Sad imaju ove. Sad će vidite moje slušalice. Kako? Ovdje ja idete jedan klipovi. Se ljudi, tada se dogovaram sa Luku. Snimamo neku novu epizodu. Ja bih htio sa Luku da snimim Minecraft, ali ja imam da sumnjam. I ne znam, ja bih htio tu da snimim malo. Luka ne može verovatno. Ne mogu ni ja. Poslije ljudi u GTA 5, a oni danas se malo nešto zezam. Evo ja sam stavila slušalice isto kao sad ide i ovo samo. Gledajte kako je sad bio, brate. Sad bolje ovako sa slušalice ovom gameplayu ovo. Radimo nešto. Koji je bio? Nešto radimo, nešto. Live posle 100 godina, nije live nego koji. Ovaj video je. Ovaj video gdje sam hranio mačku. To će da bude veoma uskoro neki klip da ponovo hranim mačku, pazite facu. Moće ljudi da bude. Ćao ljudi, dobrodošli u Molit ću ljudi da bude. Po prvi put snimamo moju kuhinju. On neće što. On mi jako grava. Moja mačka da jede. Kao da to bilo.
Bilo je kad si bila, ja. Neki klipovi ne gledam, ali da. I dobrodošli ljudi u GTA 5, ali na Sony da se malo nešto zezimo. Mogu ja da uvučem to mi ovdje. I gledam koliko su sate, ali idemo. I neko Tad sam ja snimao na telefonu, sad imam kameru na laptopu, ali Intereti, Vidi, što se tiče ovaj video, njega ne mogu nešto da igram, neće mi nešto radi. Minecraft mislim ovdje mi neće radi, tako da jebih. Imam 2 videa ovako isti. Jele, ajde mi ugasi svetlo, molim. A slika tvoja. No, pomeraj sliku i gotovo. Dobro. Hoću obratim se. Evo. Ne znam što sam im povedao, ali... Evo, vratio. Ljudi, što se tiče neke strašne igrice, će da budu neke strašne igrice, nemam pojma. Ljudi, što se tiče ovako po mraku neki videi i strašne igrice i tako to, kao na primjer ovaj TOCR, Dokao 2 i tako to, će da bude vrlo uskoro, vjerovatno, ne znam, nisam siguran, ali... Baš na tatin telefon. Brate. Da gledamo. Poslije ljudi facecam da vamo gore. Hoću telefon. Ovako. Ne ljudi, što se tiče onog trećeg kanala, njega sam prestao da igram. Ne da igram, nego da snimam. Ne, mogu tu tako, ne hoću se Se vidimo. Jebim ti. Izlazi mi ovaj. Uđi u GTA 5 igranje. Tu nešto mi zakova. Jebem ti. Evo. Vidiš što se tiče tog tu. Što se tiče tog ovdje kanala. Na njega nisam snimao odavno klipovi, tako da ako hoćete pišite mi u komentarima ili na Instagram. Jesi pisao? Stani tu, sta! I na ovaj kanal, brate, češće snimam, češće ću da budu video klipovi. Neki 2 mjeseca, ne, 5 mjeseca, 4 mjeseca nisam snimao, izvinite ljudi zbog toga, pa sam se malo vratio Minecraft, 1 mjesec, 3 nedelje,
8 dana i sad. A eto, sad, ti će videi će da budu uvijek sa facecam, neke igrice ili bilo kako, ne znam, će da budu neki video klipovi. Ljudi, večeras novi kanal. Očekujte live, tako da vidim na taj kanal očekujte live večeras u 8 ili u 7, ne znam kad okupavam, to će da bude to, ili u 6 kad nešto to uradim. Ali eto, neki live, brate. Sad ljudi imam ja laptop, tako da ja to sve preko laptop ne snimam, dobro. Tako da ljudi večeras ovako očekujte live, tako da Co? oko 8 očekujte live, tako da